u meni. Ja nisam postao mangup, ja sam rođen kao mangup. To su razlike. Ako žena hoće da postane dama kroz život, ne može da postane ako nije rođena kao dama. Jednostavno je tako. To mi trebamo kroz život da shvatimo i da prihvatimo i onda da se sa time borimo, a ne da zalazimo u tuđe lonce i živote i da mi komentarišemo jednog Kristijana Golubovića. Pa čekajte bre ljudi. Masa, 99% ljudi kaže ovako, a 1% hejtuje i kao sad šta treba da preokrenemo ovih 90 da budu na njihovoj strani. To ne može nikad se desiti. Kad sam ja kao klinac, evo ovo vam je jedna velika iskusna priča, meni je promenila ceo život u trenutku. Dođe moja stara nana, baka Vera, i kaže meni, po njoj sam dao ime ćerki Vera, i ja mislim da od vere nema nešto lepše. Verujete u dobar dan, verujete u dobrog prijatelja, u dobro sutra, da ćete ozdraviti. Ne morate da verujete samo u Boga. I ona meni kaže, mučenica, jedno jutro ja dođem, krvav, i ona kaže, šta si, čije si dete sada prebio? Ja kažem, kako dete, nano? To je jedan loš dečko koji mi je rekao da sam ovakav, onakav, pljuvo me kod jedne devojke, jer je ona htjela da bude sa mnom, ne sa njim. A ona kaže, a šta ti isteruje, sine, koju pravdu? Ja kažem, pa ne može da me on vređa kad ja nisam takav. Ona kaže ovako, sad ću ti ispričam ja jednu priču o osobi koju pola planete smatra Bogom, to je Isus Hrist. Tukli su ga, osudili ga, pljuvali ga, boli ga, mrcvarili ga, razapeli ga na Golgoti. I mrtvog ga zabili u pećinu i stavili stenu na pećinu da niko ne može da ga čestito sarani. I kaže, u svetu celome, njega možda 25-30% populacije planetarne poštuje ili ceni. Ovo sve resto ima drugu teoriju, što zavere, što svoju, mišljenje, a od tih, ajde da kažem, 70% planete, 60% ga ruže. Njegovu priču o njemu, to je izmišljeno, on je nadri lekar iz Nazareta, on je ovo, on je one. Sačekajte ljudi. Pa kaže, sine, kad jednog Isusa Hrista pljuju, biju, razapnu, vređaju ga, psuju mu majku, oca, što, ajde da kažem, pola planete smatra da je ipak neko mitološko biće ili ti Bog. Pa šta si ti? Ko si ti, sine? Da tebi jedan dečko iz osnovne škole ne kaže da si ti ovakav ili onakav da bi ti uzeo devojku. Ili da bi se pred devojkom eksponirao kao boljim od tebe u nečemu, a tebe popljuvo. To je svakidašnjica, molite nana, kad jedan Isus Hristos može da doživi ono što si ti, možeš i ti jednu uvredu. Veruj mi, druže, moj život se od tog momenta, kad god sam čuo da je neko nešto za mene rekao neistinito, loše ili klevetu, rekao sam, pa kad je mogao Isus Hristos, u koga verujem, u tu divnu priču, i da ne postoji, da nije postojao, opet ta priča nam daje za primjer da poštujemo bližnjeg svoga, da ne grešimo, da ne lažemo, da ne krademo, da ne radimo neke stvari koje su protiv ljudskosti pre svega. Znači daje nam neki, eto, čitajući i Kurane i budizam i sve te stvari, ja sam shvatio da svi o jednom govore, o dobrom. Dobro koje